podcastima. Da, ja sam mislio da pitati da ćemo da li bi se smuvali, majka. Pa bi, mi nismo ni sad nekim ono, nekorektnim odnosima, mi smo u korektnim skroz odnosima. I čak što više, eto ja sam sad počeo čak što više, šta više, u boljim smo odnosima mnogo nego smo bili pre nekih dve nedelje, tri. I on i ja smo skontali da neke stvari ovde koje su se dogodile, se to sigurno napolje ne bi dogodilo, da pričamo normalno, sve više razgovaramo i meni je to drago, iskreno. Ja znam da on zna neke stvari o meni koje ne zna niko, ne znam, neki moji prijatelji iz polja, ja isto njemu, tako da ja to, na primjer, nikad ne bih iskoristio ni protiv njega, niti bio ni protiv mene, zato što isto to znam da je takav čovjek i meni je drago, smo zaista počeli da razgovaramo i drago mi je što se baš meni obratio tada, što je sa mnom izabrao da razgovara. On se meni obratio rečima, ti me znaš najbolje od početka, moram se tom, tebi moram ovo da kažem, meni je onako, baš mi bilo puno srce iskreno. A ja želim da dodam, zaboravio da si postavila pitanje, da li bi se mi družili da njih dve nisu tu, znači nema veze sa njima, mi smo imali te nesuglasice i to sve, ali mislim da smo svo četvoro neko, što on kaže, da, mislim, ne družimo se i to, mi smo rekli, ali naravno njemu kad je bilo loše i Teodora i ja smo ga pitali za ruku odmah i on je meni tu rekao šta god da treba. Mislim da je čak i Luna Teodori prišla jednom i rekla, tako da nekako bukvalno smo od mržnje došli, od mržnje neke netrpeljivosti smo došli do korektnog odnosa i do ljudskog odnosa. Upravo to, da, i Teodora.